I pozdrav youtuberi, i pozdrav gameri, dobrodošli na moj kanal Igriovo. Danas ću da nastavimo sa Fortniteom, pošto je mi dosta vas pisalo i nastavi da snimaš. Evo, nastavljam drugu igru, to jest, ajde da kažemo tako, da, igra broj 2. Solo isto će da pičimo, pošto nov sam u ovoj igri, pa nisam nešto mnogo ubivao, neki mi pisali, ja sam imao 8 kila, ja 9, ja sam imao 4, da imamo da li mogu da napravim 5 kila. Idemo da jurimo malo kilovi. Vidim da ja mogu 5 kila, lako ćemo da dođemo do 8. Veliki pozdrav za sve vas koji ste lajkovali, šerovali, subscribe-ovali se na kanal, zato obavezno vi koji ste novi na kanalu, obavezno pritisnite to crveno subscribe dugme ili zaprati me, posjeti njega zvonce kako bi vas YouTube obavestio za naredni serijal ove ili neke drugi. Idemo da vidimo. Da li ja ovdje sad mogu jedno 5 kila da napravim, a? Što vi mislite? Ja ne znam. Zavisi kamer playa. Pa odmah nalete nekog dobrog igrača, ima ga ne bijem odmah na početku. Ključkam kaficu, igram Fortnite. Znači da ima lepše živancije. Vidim, mnogi ovdje su kupili Roy Pass, da ih pozdravimo za njih. E sad da vidimo gdje ćemo mi. Avionu slomit ću ti krila. Dajmo tu da ga jebe. Tu nisam kao bio nikad. Idemo. Ovo je tako da se leti u Fortnite-u. Ja sam navikao na PUBG. Da skroz gore podignem kameru, međutim, nije dobro. Znači, po principu, ovako bi najbolje bilo. Dok sam ja to shvatio, kako se leti ovde. I daleko sam u pograde. Daleko sam u pograde. I još malo otvaramo, pa dobra. Stižem. Stižem ko zmaj. Stižem kao zmaj. Bitno da nađem jednu puškicu. O! Kupljamo građevinu. Evo imam puškicu. Nisam to htio. A šta li je ovo? O, ima liko ovdje. Uzmemo ovdje municiju. Gdje si bre? Gdje si bre, mami? Ovo je tu otvrlike. Vidi gdje je.
Ja bi ovde nešto morao da slušim prvo. Vidim da je taj što kući sve živo. Ma idi bre, nisam vidio dole dvojice. 2 kila. Nije loše. Puškicu hoću u pumparicu. Evo. To hoću, ovo mi ne treba. Ubio sam dvojicu, boli mi tuki. Kaj vidimo tamo 10 puta, jurimo kilove. Čekaj, pliva mamu ti jebim. Ubi ga! Držimo odavde. Da, kurac. Ovo su štekam. Kilo. Protivno mrtav sam. Okej. Gde su još likovi? Ubio sam trojicu. Bio sam trojicu i morao sam da pobegnem. To je tu negdje. To je dole. To je ovdje. Ma ne, to bre, ruši. A gde je? Mamicu mu.
To je u prikrovlju. Tu. Da, napravi to. Ja sam malo sporiji, ljudi. Postavljam da vi mnogo bolje igrate. Mora da idemo u zonu. Zona je na ovoj ovamo smjeru. Definitivno trču u zonu. Koliko sam ubio? Dvojicu. Čekaj, ono su bili kao neki roboti, nisu bili, ne važe se kao pravi igrač. Na jebište, to mi ne treba. To mi treba. A gde znam gde je. Mogu sada ga tražim, idem u zonu. Idem da se pucam s nekim ljudima. E šta je ovo? Ne znam šta je. Koliko stalo bre živi, 22? Okej, opet sam u zoni pogledan koliki. Dole, a? A ne mogu ovo da razbijem. Evo. Evo mi nikad nije bilo jasno. Znači neki poeni, ja ne znam ni šta je.
Ovdje je bila neka rokačina. Okej, okay, likovi su ovamo. Da čuje nekog. Ovdje ja ovdje dajem. To što smo rekli, oni mene ne vide, a ja njih vidim. I tamo je da dela rokačina. Oni su ovdje izrokali. Trojica nas.
Pusti ga. Još jedan. Ne bre, gde si? Ubio sam ga! Winner! Winner, chicken dinner. Lagano. Ljudi, ovo je moja prva pobjeda. Možda peti game. Ostavite like, share i subscribe. Koliko si imao kilo, nemam pojma. Brate. Ali winner, winner, chicken dinner. Znači ljudi, like, share i subscribe.